Evo nekoliko saveta kako da obradimo sliku u programu PowerPoint. Prvo ćemo ubaciti sliku, idemo na Insert, Pictures, iz našeg računara ubacimo sliku koju želimo. Evo ovako, Insert. I sada, ako imamo lica dece koje želimo da prekrijemo sa nekim stikerima, kao što je primjer ovde, uzet ćemo opet Insert i imamo ove oblike. Možemo da izaberemo neki oblik i da insertujemo. Naravno, oblik možemo i da promenimo u boju, kakvu god želimo. Dakle, evo, oblik i boja i unutra i spolja, okvir. I takođe možemo da, recimo, ubacimo ikonicu, izaberemo neku koja nam je zanimljiva i evo recimo konjačicu ću. Ima naravno i drugih, nego evo sada ja samo da nam ne bi bila crna, opet i nju možemo da bojimo. Biramo boju koju želimo i okvir boje i to je to. Sad, da bi ovakvu sliku sačuvali, mi ćemo sve uzeti, znači levi klik se pritisne i mišem se lepo sve obeleži. Znači sve smo sad selektovali i sliku i ove male sličice koje smo stavili. Sad ja obično na tu sliku kliknem desni klik. Aha, čekajte, ne valja. Dakle, ovako, desni klik, ne pomerila sam opet, izvinjavam se. I, znači, ne smije da mi se pomera miš ili tako dalje. I grupišemo to sad sve. To isto možemo da uradimo i na drugi način. Ajmo da vratimo potez. Dakle, ako smo sve ovako obeležili, naći ćemo u gornjim nekim menijima, sad da se setim samo, pošto ja to ne radim često na taj način, Picture, verovatno Picture Format, sad ćemo da vidimo, i tu ćemo naći grupisanje. Nemam. Stvarno ne znam gde je grupisanje. Aha, da je ovde. Evo ga grup. Eto vidite, znači tako ja nekad zaboravim, prosto zato što radim na drugačiji način. Evo ga grup. Grupišemo i sad smo u stvari sve to grupisali u jednu sliku. I sad to možemo da sačuvamo, ako želimo znači takvu sliku da sačuvamo, mi kažemo, opet sam pomerila miša, Save as Picture i sačuvamo fotografijama, dakle ili gde već hoćemo, pod nekim nazivom kojim želimo. I to bi bilo što se tiče toga. Sad, često nam treba da izbacimo neki deo slike, recimo ja hoću sada ovog dečaka ovde da sklonim, onda ja idem ovako na ovu opciju, znači kliknem 2 puta na sliku, ja ću već dobiti taj meni Picture Format i idem na opciju Crop. Tu isto mogu da dođem na često i ovako, ali ne, sad ne, crop, crop, i sad povučem, znači ne na krug, nego na ovaj pravogonik mali i povučem onoliko koliko želim. Evo recimo ovde, sad kliknem sa strane i sad opet kad budem kliknula na ovu sliku, ona će mi se baš takva sačuvati, znači idem desni klik, Save as Picture i sačuvam je tako. Šta bi još bilo zanimljivo za vaspitače? Ponekad je treba sliku recimo da se napravi takva da ona bude bleđa, pa da prosto bude ispod teksta. Imamo recimo ovakvu mogućnost da bude bleda, da možemo boje da menjamo, da bude crna mela i tako dalje i tako dalje. Dakle, raznih mogućnosti, uvek možemo da vraćamo sliku i to bi bilo
osnovno što se tiče obrade u PowerPointu. Ima sad još jedna stvar. Ako ja hoću da uradim, da stavim više slika u jednu PowerPoint prezentaciju, to se radi ovako, insert, i imamo fotoalbum. I sad ubacimo, znači iz diska ubacim sad slike koje ja želim da ubacim i recimo, evo sad ću da uzmem 3 ove, insert, i sad mogu da biram da li hoću da mi budu preko celog slajda, da li hoću da mi bude jedna slika na slajdu, da li hoću da mi bude, izvinjam se, više, 2 slike, 4 slike na slajdu, evo ovde se prikazuje kako. Dakle, ako recimo pravim prezentaciju neku za završnu priredbu i tako dalje, pa hoću da ima velike slike, ja napravim ovako i kažem create i dobijam fotoalbum. Fotoalbumu mogu da menjam pozadinu, imam već ovde mogućnost recimo da biram, ja imam prosto, čini mi se da je ovo program ovo je licenciran software, pa onda verovatno nemaju svi ovo, ali mogu da menjam sad naziv, ako želim da mi se menjaju pozadine, ja obično radim tako što kliknem na desni klik i tu sad nemam pozadinu, evo imam format background i sad ću da kažem evo ova obična boja i biram koju ću boju da postavim i ako mi se to svidi, ja onda kažem da to se primeni na sve ili će svaki slajd da formiram posebno i to bi bilo to.